Znači, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, nije sponsorska kutija, niti ništa, nego izdvojeno iz naših resursa. Kupili smo bolje roštilj nego onaj prethodni, jer je previše i dimio, i svašta bilo je... ulja, bilo je svačega, kuhinja je izgledala božena svačeva i koja ćemo zapaliti kuću i meni više da jadilo. I onda smo našli na Kadabri za nekih 80 eura za 600 kuna pametnu stvar, a sad ćete i vidjet. Sad ćete i vidjet, ja ću posredin. S ove strane, s ove gornje strane mislim da ti... Pazi da ne bi pre... Dobro. Čekaj. Ne mogu naći po centru. Čekaj, ovako će. Dobro. I sad ću samo povući. Sad ćemo samo povući. Ovo, čekaj, budem ja ovo. Pazi da se ti ne poveš. Ne, to je sve. Samo trafne. A onda ćemo rezati sve što. Oni su to zapakirali. Čuj, znaš šta, ja volim to njihovo zapakiravanje. To mi se sviđa, ali to se ipak kaže da se drži do korisnika. Ej! Pazi da malo zanimutimo. Oh my god. Evo, dobio sam ako niš drugo jednu malu kutiju. Ako kome treba, dobrodošli. Evo naše kutije. Čak tri u jedan. Aha. Evo ga. Opa, pazi. Znaš kako će ono to ovako. Čekaj, ajde. Ma, to sam ti ja reći baš. To. Jesi. Jesam. Mali šuška, kao što čujete i vidite. Evo, stigao je naš lijepi toster, 3 u 1. Ari te. 3 u 1 multipraktik. Multigrill, 3 u 1. Da, 3 u 1. I sad ćemo ga otvorit. Sad ćemo ga mi otvorit. Oho, imaju čak i službeni pečat. Oho. Evo, prije svega da ne bi mislili, čemu ja laprdam. Evo ga, službeni pečat, to je znak da je original zatvoren i da je prošlo svo moguće testiranje. I sad ćemo mi to vidjeti. Tako da, eto, sad ćemo mi to. Probat ćemo taj pečat nekako izbjeći. Ali dobro. I u dućanima bi ga oni rezali. Ivane, ajde smiri. Pa ne trebaš ga rezati, gledaj, otvaraš kutiju. Otvaram, ali vidiš da je da preko snova. Aha. Da, dobro. Evo ga. E, sad me da zna šta se nalazi. Aha. Imamo. Garanciju, upute. A malo stalno bježi nekamo. Jedan dio roštilja. Jedan dio roštilja, tako je. Dobite valje štalo. Ili nešto snova. Aha, sad si jako dobro moramo pazit. Otvaramo roštilju, tu je glavni vod. Evo ga. To ćemo mi ga raskopat. Ivane, nemoj se ti prkati rukama. Ja gledam da vidim kako se koristi. Kaži, ima li šta na hrvatskom, ali mislim da ne ima. Evo ga, glavnu kutiju smo otvorili.
E sad, ali ovaj je dosta i težak. Mogu već odmah reći. Ivane, ajde smiri se malo. Evo ga. Oho. Ohoho, vidi ga, vidi ga. Ohoho. Draga moja, ma to nije roštio, to ti je robot koji će raditi, to nije ti znaš. Evo ga ljudi. Ivana, ajde smiri se malo, prestani će sve čupati, daj Ivane. Original kablo. Ivane, ajde prestani. Dobro, tišina. Ivane, tišina. Tišina, ajde dosta, dolje. A da nima ga kuće, pa. Dobro. Evo ga, idemo na prednju kameru pa ćete vidjeti o čemu se radi. I to je to. Koga molim te, pripazim njega. A pazim. Evo, sad ćete vidjeti u stvar izbliza. Ivane. Evo ga ljudeki, kao što sam vam rekao. Znači, jedna tu valjda ide na toster gdje ide ulje i testaci. Znači, evo on je još zapakiran. Šta drugo reći? Dobra je stvar i gledajte da ćemo se mi u njemu, da ćemo uživati u njemu. Evo, prije svega da ga i pofotkam. Ivane, prestani, ajde dosta je bilo. Ne možeš predirati, dosta. Da ga pofotkamo i da skinemo. Oho, to je nešto. Aha, dobro. A kaj? Moramo i ovako. Da vidimo. Ivane, smiri se, ajde, molim te. Nije ga to vidite. Zapakirali. Tako, dobro. Okej. Ivane, mir. Aha, tu ide mjesto. Čekaj, ali gdje ide? Tu ti ide to, ovo ti je tost. Ovo ti je roštilj, ovo ti je, ovaj ti je tost. Ovak. To ti je tost. Evo ljudjaki. A ovo, mislim da ovo skroz možeš na neku foru, ali ne znam na koju. Da, mislim da se digne. Da. Evo ljudjaki. Aha, tu je kao tasa da se valjda može kao i jaje čak speći na ovome. A onda je ovdje duži roštilj. Može biti kao roštilj s jedne i druge strane i kao grill. Evo, da. To je taj 3 u 1 sistem. To je taj 3 u 1 sistem. I eto, zahvaljujem se svima koji su pogledali taj naš video. Biće slika, evo ja ću vam i kutiju pofotkat da vidite točno o čemu se radi. I to je to. A mi se vidimo u idućem dijelu videa kad budemo u jednoj prilici radili nekakav ručak, pa ćete imati priliku vidjeti kako on radi. A do tada mi se vidimo. Tako. Pozdrav. Pozdrav.